Dobrodošli u Motiv Team učionicu u prirodi. Ovog trenutka nije samo učionica, nego je i kuhinja u prirodi. I podelit ćemo sa vama jednu tajnu. Kako možete istovremeno da napravite 5 u 1? Nešto što je hrana za dušu, jako je zdravo, može da posluži kao divan obrok za druženje sa prijateljima, budi vašu kreativnost i predstavlja pravu inovaciju. Prepuštamo vas u ruke stručnjaka. Izvoli, Marina. Hvala. Evo ovako, počet ćemo sa tikvicama. Skroz izrendamo tikvicu do semenki, jer taj deo ne može da se renda. Dobro, ovo ćemo ostaviti sa strane. Ovo tanjir, tu ćemo promešamo tikvice. Stavljamo sve tikvice. Stavila sam grčki jogurt u tikvice, znači pomešali smo ih zajedno. Sada stavljamo začinsko bilje. Znači, prvo crni biber, toskansku mešavinu začina, malo belog luka. Pomešamo. I dalje što nam treba jesu paradajzići. Čeri paradajzići. 4 malo veća. Sjeći ćemo ih na četvrtine. I sada bacimo paradajzići. Isjeći ćemo i gaudu. Sad ćemo orahe da stavljamo. I malo maslinovog ulja preko. I onda uzmemo slanovcu. I stavit ćemo malo bundevenih semenki preko. I stavit ćemo malo balzamiku sosa. Čisto da je korišem. Prijetno. Da probamo. U ovome ćete zaista uživati.